Berba paprika na njivama privodi se kraju i trajeće do prvih mrazeva. Vremenski uslovi bili su glavni razlog za ovogodišnje loše prinose. Imali smo površine 8 jutara, a godina je teška. Od sadnje do berbe, sve. Koji su bili sve izazovi i kako je uticala sušna godina, odnosno godina bez padavina? Pa izazovi su prvo bili u plasteniku, aprila je bilo mraza, pa smo morali da grejamo plastenike. Kasnije je bilo toplo, pa smo morali da otkrivamo plastenike. Sadnja, maj je već bio jako toplo za sadnju. Ništa nije krenulo kako treba. Kasnije, jula su bile temperature nevjerovatne, tako da slabo je bilo ove godine i teško. Da li su navodnjavane bile kompletne površine i kako je to uticalo na proizvodnju? Da li bi bilo još gore da nije bilo navodnjava, odnosno da li bi uopšte bilo roda? Pa ne može da se ne navodnjava, mora se navodnjava. Sve je bilo pod sistemima kap po kap, svih 8 jutara. Imamo velik bunar, sve se zaliva u 3 dela, ali nije pomoglo i to, zato što je bilo jako je bila velika suša i nije moglo ništa. Džabe što mi zalijemo dole, kad od gore prži 50 stepeni, nije vredilo. Ali opet da nismo zalijeli, ne bilo ništa. Ovako bar ima nešto. Kada je bila najpotrebnija, kiša nije pala. Kada vegetacijono kasnije nije trebalo, bilo je u velikim količinama. Pa pala je septembra 150-200 litara, ali to je bilo kasno na papriku, samo je odmogla. Ništa nije pomoglo, ali dosta nam je, smo imali uvenuća, dosta smo imali i loše paprike i smežurane i sve to od kiše i od lošeg vremena. Rano je došlo je krajem avgusta paprika i nije moglo nikako da se dobije ni cena tad. Onda kad je krenula cena, onda smo već imali manje paprike i tako. Plasiranje paprike je lakše od nekih drugih povrtarskih proizvoda, kažu proizvođači. Pa u početku je bila od 65 do 70, pa je otišla na 90, pa sad je skuplja i sad, kako vidite, kvalitet nije to toliko što je bilo, već i nema. A industriju smo prodavali po 35 dinara, Smederevsku Palanku, tamo uglavnom vučemo svoju industriju i tako. A gde će otići ova sad paprika, ili ovo poslednje branje ove godine? Ovo je poslednji krug branja i ići sve u Smederevsku Palanku za Mega Market, tamo, ili samo crvena. E sad, da li će biti zelene, kasnije se obere opet, vidjet ćemo. Nešto ne obećava baš da ima, pa tako da ne znam. Koliko je ciklusa branja bilo ove godine? Pa 4 ciklusa. 4 ciklusa, prvi je bio jako dobar, drugi onako i sve ostalo posle ništa. A i to što je bilo jako dobro da smo paprike i bacili, nešto nije moglo da se proda i od sunca u žegotine, svašta. Tako da cilj je izvući da bude prosek 55 do 60 dinara po kilogramu, a mi to ga nismo nikako izvukli. Da bi bila dobra zarada, treba bude od 3 do 4 vagona po jutru, a mi smo imali možda vagon i po, tako po jutru, a to je malo dosta. Generalno, ove godine da li ćete uspjeti da pokrijete troškove barem? Pa nećemo. Eto, na 8 jutra ćemo biti sigurno 20.000 evra u minusu ove godine, a vidjet ćemo kako ćemo dalje. Da li ćete odustati od ove proizvodnje ili ćete dalje nastaviti, pošto nije svaka godina ista? Pa nećemo odustajati, idemo samo jače. Tim ljudi, sačinjen uglavnom od Tomaševčana i Orlovaćana, učestvovaju u berbi paprika na ovoj parceli. Svugde smo traženi i radimo sa voljom. Znači uvijek ima posla za osobe koje žele da radi? E, to jeste, to je tačno, ima posla, ko hoće da radi, ako neće, nema. A da li je naporno? Pa, zavisi sve. Ima kad je naporno, ima kad nije. Ali eto, u šalu, u smijeh, sve to prođe. Nije teško, to je sve ide. Nema puno paprika, znaš, nije rodila ove godine toliko. Znači, ba nije, ide to sve lako. U suštini sve lako. Koliko ti imaš godina? 17. Da li mladi izbjegavaju tvoji vršnjaci da rade? Da li je ovo dobar izvor prihoda? Da li ima posla za osobe koje žele da rade? Pa posla uvijek ima za ono ko želi da radi, znači, ali prihod je okej, znači za sebe, skupim džeparac, ovo ono, a sad moji vršnjaci onako, pa ima ih, u suštini neće svi da rade, znači onako mama i tata ovo ono, ali zaradi se lepo. Ti si rešio da budeš samostalan, zar ne? Pa da, ne volim da mi moji daju, ja volim se sam da bu.
Nakon ove godine Nikolić kaže da neće odustati od proizvodnje paprika, jer ne mogu uvek biti loši vremenski uslovi, a kada su oni dobri, takva je i zarada.